Slušaj sad ovo. Mešanjem crvene i žute boje dobija se koja boja? Ljubičasta, roze, narandžasta ili zelena? Rekao bih narandžasta. Narandžasta je tačan odgovor, 4 poena zato što si odgovorio na ovo pitanje. Idemo na pitanje broj 2. Rio de Janeiro znači pod 1 januarska reka, pod 2 uvala želja, pod 3 januarski raj i pod 4 rajski vrt. Aj, ja. Je li ja neke pomoći nešto? Imaš 2 vrste pomoći, dupli odgovor možeš da daš, a možeš i da zamijeniš pitanje. Jednom imaš samo pravo i dupli odgovor i jednom imaš pravo da zamijeniš pitanje. Ma ajde, rizikovat ću. Reći ću rajski vrt. Rajski vrt, nažalost, nije tačan odgovor. Okay. Tako da Bane ima priliku da ti oduzme 3 poena, jer su mu ostala 3 ponuđena odgovora. Znači, ostalo su ti januarska reka, uvala želja i januarski raj. Pazi, ima 2 puta januarski ovde. Dakle, to mi je neka asocijacija. Vuče me kao ovoj uvali želja, ali pošto ima 2 puta januar, rekao bi da je to januarski raj možda. To nije tačan odgovor. Zadržao si 4 poena, znači nemaš minuse sad. I inače, januarska reka je tačan odgovor. Ja. Zato što je Rio Rio znači reka, a Janeiro je zapravo januar. Tako da apsolutno logično. Bilo je malo logično, mogli ste malo razmisliti, ali dobro. Da. Idemo dalje. 3. pitanje. Za Nikolu. Koje od ovih imena se ne javlja među srpskim vladarima iz dinastije Obrenović? Aleksandar, Milan, Petar ili Miloš? Imaš mislim da je Petar. To je tačan odgovor. Bravo, svaka čast. Petar Karađorđević je zapravo, nije kod Obrenovića bio. Da. Tu si dobio 4 poena. Idemo na 4. pitanje. Koliko puta su letnje olimpijske igre održane u godini koja nije bila prestupna? Ni jednom, 2 put ili 3 put? Pošto se dešavaju na 4 godine. Dobro. Reći ću ni jednom. To nije tačan odgovor. Bane, ostalo su ti 1, 2 put ili 3 put. Pazi ovako, ja ću ići drugu krajnost. Reći 3 puta. Nije tačno. Znači, nema ovdje gubljenja poena uopšte. Sad sledi objašnjenje. Tačan odgovor je 2 put. Zato što je 2021. održan Japan. To si zaboravio zbog korone. A ovo prvo je jako čudno. 1900. godine u Parizu su bile olimpijske igre i to se ne računa kao prestupna godina. Zato što se taj broj 1900 nije deljiv sa 400. Uopšte me ne pitajte kakva je logika iza toga, ali jednostavno to se ne računa da je prestupna godina. I tad, 1900. godine, nije bio 29. februar, nego je bio 28. februar. Pre tog sljedećeg pitanja, ljudi vidite da smo obučeni, svi isto uniformisani, tako da... Ovo su naše majice, dakle napravili smo ih za vas i za nas. Možete ih kupiti na našem shopu na slušajsadovo.com. I podržite ovaj kanal kupovinom za sebe ili za neke svoje prijatelje. I bit će link dole u opisu videa da vam stoji da znate ako slučajno kliknete. Tako je, a nalazi se i link od naše aplikacije koju vjerovatno već igrate, ali eto, širite dalje drugima. Dakle, može da se skine aplikacija gdje možete da vežbate ovakve vrste pitanja. Idemo dalje. Koja od ovih životinja ima najviše zuba? Pitanje broj 5. Pod 1 ajkula, pod 2 puž, pod 3 krokodil i pod 4 armadilo. Druže, ali mislim, moj druže, puže. Mislim da je to tačno odgovor. Puž. Svaka čast, tačan odgovor je puž. Čak 20 i nešto hiljada do 40 i nešto hiljada zuba. To je nevjerovatno. Kad sam to pročitao, jednostavno morao sam da stavim. A armadilo ima isto jako puno zuba, ali ne toliko kao puž. Pitanje broj 6.
Koji od ovih astronauta nije bio u prvoj misiji Apollo 11 koja je sletela na mjesec? Edwin Aldrin, Neil Armstrong, Michael Collins i Alan Bean. Edvina i Nila znam da su bili, tako ću ovdje iskoristiti ovu da mogu dam 2 odgovora. Znači dupli odgovor daješ Alan Bean i Michael Collins, jel tako? Da. To je znači tačan odgovor, a ajde reci mi samo mislim šta misliš. da Alan Bean nije bio. Alan Bean nije bio, nisi trebao koristiš pomoć, veze, ali iskoristio si pomoć, sam, dupli da. odgovor. Svakako dobijaš 4 poena jer si odgovorio kad su bila 4 odgovora. A tu. koja mi još tako da jedna 4 pomoć? Još jedna pomoć ti je da zameniš pitanje. Ako ti se neko ne svidi, zameni. Idemo na 7. pitanje. Kako se zove organizovana kriminalna organizacija sa sedištem u Napulju? Pod 1 Cosa Nostra, pod 2 Camorra, pod 3 Sacra Corona Unita i pod 4 Stida. Pazi, Cosa Nostra, ne mogu setiti da li je Sicilija ili Napolj. Ali reći ću Cosa Nostra. To, nažalost, nije tačan odgovor. Bane, znači Cosa Nostra nije u ponudi. Možeš da mu oduzmeš 3 poena. Da. Camorra, ja mislim da je. Bravo! To je Bravo. tačan odgovor. Dakle, oduzimati 3 poena. Ovo će biti bitno kada Bane bude igrao. Ima serija. Sad se Tako setio. je. Idemo na pitanje broj 8. Koja država ima 2 različite strane na svojoj zastavi? Znači, zastave se razlikuju sa lica i sa naličja. Broj 1 Zambija, broj 2 Papua Nova Gvineja, broj 3 Antigva i Barbuda i broj 4 Paragvaj. Hoću da promenim pitanje. Zamjena pitanja je, dakle, izbaci uljeza koji ne pripada grupi. John Lennon, Leon Cohen, Paul McCartney, Ringo Starr. Da, si mi ovdje Beatlese, Leon Cohen ne pripada. Leon Cohen ne pripada, bravo, on nije član Beatlesa, tu si dobio 4 poena na ovom zamijenjenom pitanju. Idemo dalje. Pitanje broj 9. Pod kojim scenskim imenom je poznata pevačica Stefani Joan Angelina Germanotta? Ponuđeni odgovori su Gwen Stefani broj 1, broj 2 Sia, broj 3 Lady Gaga i broj 4 Rita Ora. Jao, čekaj, da li je ovo Lady Gaga? Nemaš više pomoći, moraš da... Ajde reći Gwen Stefani. Gwen Stefani nije tačan odgovor, Bane ima priliku da smanji poene. Je ovo Lady Gaga? Lady Gaga je tačan odgovor. bre. Lady Gaga je tačan odgovor. Bio si se dvoumio između ta dva. Znam, nisam bio siguran. Ali nisi bio siguran. Ovo Stefani u početku je malo navuklo na Gwen Stefani. Idemo na posljednje 10. pitanje. Sargaško more je poznato po tome što je najdublje, nema obalu, nema morske struje i nije na zemlji. Ajde da se kockam, nije na zemlji. Kockaj, nije tačan odgovor. Bane, imaš 3 odgovora. Najdublje je, nema obalu i nema morske struje. Ovo ti je ključan, ja mislim, odgovor. Pazi ovako, da je najdublje nije, znači isključujem to. Dakle, ili nema obalu ili nema morske struje. Dobro. Tako da, rekao bih, nema morske struje. Nije tačan odgovor. Da li je moguće? Upravo je odgovor nema obalu. Ja sam se baš iznenadio. Nalazi se u sred Atlantskog okeana. Ja, nema znači, obalu. nema obalu uopšte, nego je samo unutar okeana. A, dobro. To je to i možemo sabrati poene za Nikolu. Dakle, imaš 14 poena. Znam da zvuči malo, ali to ja mislim sasvim dovoljno. Jer prelazimo na Baneta. Bane ima svojih 10 pitanja. Nikola će moći da ukrade poene. Idemo sa prvim pitanjem. Po čemu se dan poznaje u našoj poznatoj poslovici? Po nebu, po glasu, po jutru ili po petlu? Vlado, moj konačan odgovor je po jutru. Po jutru, to je tačan odgovor, svaka čast. Idemo, malo su lakša ova prva pitanja. Idemo na sljedeće pitanje. To je pitanje broj 2. Iskrcavanje saveznika u Normandiji za vrijeme Drugog svjetskog rata poznatije je i kao dan pod 1a, pod 2b, pod 3c i pod 4d. Vlado, moj konačan odgovor je pod D. Pod D je tačan odgovor. Svaka čast. Idemo na treće pitanje koje glasi.
Fritata je italijansko jelo najsličnije pod 1 bečkoj šnicli, pod 2 omletu, pod 3 bureku ili pod 4 uštipcima. Ajde ovako, ići ću ovdje na bečka šnica nije sigurno. Znači sistemom eliminacije. Da, burek nije sigurno. Omlet, rekao bih omlet. To je tačan odgovor, svaka čast, jeste omlet. To je najsličnije omletu, nije baš omlet, ali je slično. Ajmo na 4. pitanje. 4. pitanje, koja država ima najkraću obalu na svetu? Pod 1 Bosna i Hercegovina, pod 2 Tuvalu, pod 3 Monako i pod 4 Jordan. Malo smo utežali sa pitanjima. Ovo je baš... Možemo i da zamenimo, može i dupli odgovor. Ajde, zamenit ću pitanje. Zamenio je pitanje, znači Bane menja pitanje. Idemo na zamenu pitanja. Kako se zove bitka u kojoj se 300 Spartanaca na čelu sa kraljem Leonidom borilo protiv persijske vojske? Pod 1 bitka kod Salamine, pod 2 bitka kod Plateje, pod 3 bitka kod Mikale i pod 4 bitka kod Termopila. Dvomim se između Salamine i Termopila. Eto, prilike za pomoć, dupli odgovor. Sve sad potroši. Ajde, ići ću, ovdje ću morati da rizikujem i reći ću bitka kod Termopila. Dobro je rizikovao, tačan odgovor, bitka kod Termopila, to je tačan odgovor. Idemo dalje. 5. pitanje. Jonathan Edwards je prvi atletičar koji je u troskoku preskočio koliko metara? 17, 18, 19 ili 20? Što znači, skoro sam gledao neke troskoke. Tako da znaš... I nisam obraćao pažnju. Ne znaš koliko skaču. Da bukvalno nemam. Pokušavam da vizualizujem. Ali ajde, reći ću... Dupli odgovor. Reći ću, ajde, 18 metara. Neverovatno, ali tačan odgovor. Tako je! Idemo na 6. pitanje. Kako se zove onaj koji skuplja poštanske markice? Filatelista, postmatičar, numizmatičar ili hankofil? Sigurno nije, sigurno. Postmatičar mi zvuči onako previše očigledno. Numizmatičar, niđe veze. Filatelista ili hankofil. Ovaj hankofil mi malo vuče neku neki medicinski pojam. Tako da ću ići sa filatelistom. Ja ne znam kako dolaziš do tačnih odgovora, ali ovo je isto tačan odgovor. Inače, numizmatičar je za novac, za kovanice, hankofil je za maramice. A bio si blizu, maramice i klorofil. A postmatičar je potpuno izmišljeno, to je samo da bi bilo slično kao poštanske markice. Idemo dalje. 7. pitanje. Kome se pripisuje izreka znam da ništa ne znam? Pod 1 Aristotelu, pod 2 Regelu, pod 3 Sokratu i pod 4 Kantu. Sokratu. Ovo je bio brzi i tačan odgovor, svaka čast. Mislim da ideš brzo ka pobedi. 8. pitanje je ko je osvojio US Open u tenisu 2013. godine? Marin Čilić, Novak Đoković, Rafael Nadal ili Andy Murray? 2013. davno bilo. Ajde da ne dužim, reću Čilić. To nije tačan odgovor. Može Novak Đoković, Rafael Nadal ili Andy Murray. Možeš da mu skineš. Mislim da je Murray. Nije Murray. Rafael Nadal je u pitanju. Andy Murray je osvojio 2012. Znam da je to nekako. Da, kad je i olimpijadu i to. Idemo dalje. 9. pitanje. Po UNESCO-voj standardizaciji, koliko najmanje stranica mora imati knjiga da bi se uopšte mogla nazvati knjigom? Pod 1 19, pod 2 49, pod 3 99 i pod 4 199. Moj konačan odgovor je 99. To
nije tačan odgovor. Da, ja isto nemam predstavu. Imaš priliku da mu ali skineš reći ću 3 poena. 49. Dobro si rekao. Skinuo si mu 3 poena i idemo na posljednje Banetovo pitanje i moram ti napomenuti opet da imaš pomoć za to pitanje. A pitanje glasi: u kom gradu se nalazi Pentagon? Arlington, Baltimore, Philadelphia ili Anchorage? Ovo je dobro pitanje. Možeš da iskoristiš pomoć svakako, pa Da, onda idi sa, pomoć, idi sa 2 odgovora, Probat ću ovako. a ti mu onda skidaš 2 poena ako Da. pogreši zato što su ostala 2 odgovora. Ajde ću onda sa pomoć i reći ću Baltimore i Philadelphia. To nije tačan odgovor! I ostalo je Arlington ili Anchorage. Ja bih rekao da je Arlington. Arlington je tačan Eto. odgovor, to je to. Ali srećom za Baneta već je imao dovoljno poena, tako da imaš 23 poena, a on je imao 14 poena. To je Bravo, bio Bane. još jedan kviz. Ako vam se svidao ovakav kviz, ako želite da oni naprave ovakav kviz, jedan Bane, jedan Nikola, pa da igramo ponovo, lajkujte video, šerujte i vidimo se u sljedećem videu.